Dečije odeljenje u Staropazovačkoj biblioteci Dositej Obradović nudi mnogo naslova za najmlađe čitaoce, u što su se uverili mališani iz najstarijih grupa predškolske ustanove Poletarac, koji su posetili ovu ustanovu povodom Dečije nedelje. S pažnjom su slušali pesnikinju Milenu Severović, ali i razgledali knjige na policama. Gledali knjige. I? Ja sam prvi našao. Koju knjigu? Pa Kalimeru. Ima puno knjiga, a meni se sviđa u sve i bio sam ovdje par puta. Kakve si knjige našla? Pa neku neobičnu. Pesnikinja, koja je inače i dečiji stomatolog, najviše voli da piše za najmlađe čitaoce i da se druži sa njima. U želji da im približi lepu reč i poeziju, čitala im je bajku o Svetom Savi, pesme i zagonetke iz knjige Nije čovek, nije čigra nekoliko srpskih autora. Smatram da sam, da imam veliku sreću u životu što radim s decom, zato što me oni podmlađuju, čine sretnijom, vedrijom, veselijom i boljom osobom. Ja djecu obožavam i kao da ni sama nisam nikad odrasla, pripadam tom dečijem svetu. U okviru Dečije nedelje tradicionalno dočekujemo naše vrtićke grupe iz Poletarca, tako da ove nedelje svakako im pripremamo besplatne članske karte. Novi članovi dolazit će u biblioteku cele ove nedelje, gdje će se družiti sa bibliotekarima i književnicima. Dečija nedelja 2019. obeležava se pod sloganom Da pravo svako dete uživa lako. Slogan manifestacije je posvećen 30. godišnjici usvajanja Konvencije Ujedinjenih nacija o pravima deteta.